Samo jedan kratak komentar na ono što ste govorili o javnim preduzećima u Republici Srbiji. Dakle, nesumljivo javna preduzeća, državna preduzeća mnogo bolje posluju danas nego što je to bilo pre 7, 8, 9 ili 10 godina. Ono što je naša obaveza kao Vlada Republike Srbije je da svake godine dodatno unapređujemo njihovo poslovanje iz dva razloga. Prvi je da sva državna preduzeća, sva javna preduzeća poboljšavaju kvalitet svojih usluga, dakle usluge koje pružaju građanima Srbije, da iz godine u godinu budu bolje, a s druge strane takođe i da deo novca koji zarade, dakle da ne budu u gubitku, nego da zarade, da uplate u budžet Republike Srbije. Naravno, iz budžeta mi onda finansiramo i autoputeve, i izgradnju bolnica, i škola, i povećane penzije, i povećane plate. Zato hoću samo jedan podatak da vam dam, koji je za vas veoma važan. 2008. godine, ukupan broj javnih preduzeća, državnih preduzeća, dakle, koji je uplatio deo svoje dobiti u budžet Republike Srbije, iznosi ukupno 6. Dakle, verovali ili ne, 2008. samo 6 preduzeća je bilo sposobno da uplati deo svog novca u budžet Republike Srbije. Prošle godine, 2019. godine, taj broj je 55. Dakle, 9 puta više preduzeća je profitabilno i ili ima dovoljno novca da deo svoje dobiti, osim u projekte i investicije koje imaju, da 50%, kako zakon kaže, uplate u budžet Republike Srbije. To vam dovoljno govori da je podatak koliko je efikasnost upravljanja javnih preduzeća poboljšana. I ono što je veoma važno, proteklih par meseci Vlada Republike Srbije, to je nova informacija za vas, Vlada Republike Srbije zajedno sa EBRD-om radi intenzivno na novoj strategiji upravljanja javnim preduzećima koja su u državnom vlasništvu. Ja očekujem u narednih 10 dana da će predlog tog akcionog plana biti na sednici Vlade Republike Srbije, a da ćemo od naredne godine krenuti da ga i primenjujemo, pri čemu još jedan put, javna preduzeća nam više nisu veliki fiskalni rizici. Sećate se, građani Srbije i uvaženi poslanici, kada smo svakog meseca morali da izdvajamo novac i za podršku radu RTB Bora i Železare Smederevo na osnovu izuzetno dobrih prijateljskih odnosa koje predsednik Vučić ima sa kineskim predsednikom, mi smo pronašli strateške partnere za ta dva preduzeća, obezbedili zaposlenost, obezbedili ta radna mesta, obezbedili budućnost i za Smederevo, i za Bor, dakle i za istok Srbije, a s druge strane umanjili subvencije i dotacije koje smo davali iz godine u godinu, iz meseca u mesec tim preduzećima. To je upravo još jedan primer odgovorne ekonomske politike. Dakle, 2009. samo 6 preduzeća je uplatilo svoju dobit u budžet, evo 2019. 55, i taj broj iz godine u godinu raste. Hvala puno.